Evo, javno priznam, izvinjavam se da sam ušao bez pitanja. Nadam se da neću uvrediti nikoga. Evo, pogledajte. Ovo je teretana na otvorenom. I ovde će trava sigurno. Ovo je za basket. Super. Ono tamo zatvoreno. Vidjet ću. Ovo je za dečicu. Da bi vi ovo videli izbliza, ja sam ušao bez pitanja i javno se izvinjavam i investitoru, gradskoj upravi i izvođaču radova koji je prošli put rekao onom dečku da ne smijem da uđem. Kad me on bude video, isterat će me. Ali ja ću za to vreme one glavne stvari da snimim i da već tokom dana, a danas je subota, 12.10. Subota valjda je, ne znam koji je datum. Evo ga bazen. Bazen je veliki, možda, ali nema olimpijske razmere. Pitao sam za ono gore, misleći da je, da su tribine. Međutim, neko mi je rekao da će to biti ležaljke. Evo, to je to. Vidite, komunalac radi ove travnjake. Tako sad prave stadioni. Iz planine se iseče kvalitetna trava na kotor i onda se razmotava. A ono su tamo radovi na pekaton je izgled. Ovo su tuševi. Bravo. Ovo je još jedan bazen. Trava. Evo, sad ćemo da vidimo. Evo ga, ide ovaj dečko. Znači, dobar dan. Dobar dan. Srećan rad. Hvala. Napredujete, gotovo. Svaka čast. A šta će ovde da bude? Pa ko će da odmara u hladovinu ležaljke, tako nekako. Ne čujem vas. Ležaljke, šta? Pa da. A? Da, da, najverovatnije, ne znam ja. Mnogo stubova ima, zato.